Dragi prijatelji, dobar dan. Evo jedna tema koju možda nismo obradili na pravi način, a to je bes i kockanje. Govorili smo u više navrata, dakle, kako ljudi koji kockaju i kada zapadnu neke probleme, kako žele splet okolnosti da dignu i ruku na sebe, dakle, o tom samoubistvu i kockanju. Međutim, postoji druga strana medalje, a to je da usled tolikog besa, zbog izgubljenih para, zbog pogrešnog načina života, zbog dugova koji hronično i hronično traju i prisutni su u životu kockara, jednostavno neki vid nasilja se odvija prema najbližima, prema članovima porodice, roditeljima, partnerima ili, dakle, bliskim rođacima. To se dešava onog trenutka kada impuls zagospodari i kada taj bes se javi usled nemogućnosti da se nahrani ta želja za kockanjem, znači usled nedostatka para ili usled velikih pritisaka. Kod mene su bili majka i sin na jedan razgovor. Sin je priznao postojanje problema i tokom samog razgovora majka je rekla da je trpela fizičko nasilje od strane sina u dva navrata, jer je on znao da ona posjeduje novac koji nije želela da mu da u tom trenutku i jednostavno on je na fizički način pokušao da iznudi taj novac od svoje majke. Kada smo pitali njega kako to izgledalo i kako je njegovo objašnjenje, on je stalno upadala u reč i pokušavala da ga odbrani. Gde sam ja u jednom trenutku rekao da nema od koga da brani, jednostavno, jer situacija je takva kakva jeste, a to je da su prošli pakao i on i ona. Dakle, znao je da ona ima novac, probao je da je moli, da je kumi, da je ucenjuje i na kraju je uzao i pretukao je, dakle, to ne jednu, nego dva puta. A ona i dalje bila na njegovoj strani, i dalje, odnosno tada nije alarmirala organe nadležne za nasilje u porodici. I jako je važno da svi vi, znači, ukoliko znate da se dešava nešto slično, sad to je vaša lična stvar, trebalo bi da se naravno prijavi sve to, ali to sad na stranu, to je vaša stvar, međutim, trebalo bi da vam to služi kao jedan reper, kao jedno ogledalo, da se vi sutra ne pronađete u toj situaciji, dakle, da potežete ruku ili teške reči u afektu ili bilo šta ka vašim roditeljima ili vašim partnerima. Zato što ono što vas oni pitaju i što vama zvuči kao progone me i zašto mi sad ne daju novac i tako dalje, to je iz najbolje namere, zato što vas najviše vole i zato što žele da vas zaštite na taj način, jer oni kao treća lica, dakle, gledaju vas i vide da hrlite ka nekom problemu, dakle, da idete ka nekom ambisu i pokušavaju makar na taj način, iako nije najispravniji, da vam pomognu. Dakle, nemojte sebi da dozvolite, znam, vi ćete sad reći da nikada to ne bi uradio, to rade neki drugi ljudi i tako dalje. Ne, to su isto ljudi kao što ste vi, kao što sam ja. Samo u tim trenucima, dakle, očaja, besa, svako od nas ima svoju drugačiju reakciju. Znate, iz nemoći se svašta uradi, jer dođe do promene svesti. Da ne dođe do te promene svesti, ne bi bilo ni možda tih kriminalnih radnji zbog kockanja, ilegalnih, nasilja u porodici. Ovdje sam sad govorio samo o tom fizičkom nasilju i u ovom klipu bih želeo tu da se zaustavim. U nekim narednim ćemo govoriti, dakle, i o psihičkom, koje nekada i teže, i o finansijskom, i o svim vrstama, dakle, nasilja koje kockar radi ka drugima, dakle, a ne ka sebi. Evo, ja vas pozdravljam još jednom i molim vas da razmislite dobro, ako ste ikad bili u poziciji da
vam bude ovo blisko o čemu sada govorim, znači molim vas, možete to u komentarima dole da ostavite, opet i ako nije bilo, ja ću probati da vam odgovorim i molim vas, nikada ne dižite ruke, dakle ruku u tom značenju u kojem smo sada govorili, dakle da bi neku silu ili putem sile došli do pare ili nekom nešto objasnili, a da je neko vaš drag koji zaista želi da vam pomogne. Veliki pozdrav od mene i budite dobri.